Moje ime je Irena Živković, ja sam predsednik Udruženja građana Izbor postoji iz Bora. Dobrodošli u grad Bakra i grad Rudara. Ja bih kao dobar primer istakla te naše proteste 2015. godine, zato što u redu je to što smo mi sveli zagađenje u neke granice normale, u granice koje propisuje i naš zakon i naša država, i to jeste najveći uspeh, ali isto tako smo pokazali sugrađanima da ništa neće da se reši samo od sebe i da imaju pravo da traže promenu ukoliko misle da su njihova prava ugrožena, u ovom slučaju bilo ugroženo njihovo zdravlje. Moj osnovni razlog za bavljanje aktivizmom jeste moja potreba da branim svoja prava u bilo kojoj državi se nalazim, a naročito u svojoj državi i naročito pred institucijama za koje smatram da su moji uposleni. I ne samo moji, nego uposleni svih građana ove države. Bojati se da uđeš u borbu za svoja prava na bilo koji način nije odlika ni pravne države, ni demokratije. Ukoliko sami ne osete želju i ukoliko sami ne pobede taj, rekla bih, nerealan strah, jer on stvarno jeste nerealan, niko drugi neće moći ni da im pomogne, niti da ih uputi, niti da ih podrži. Niko neće moći umesto nas i umesto vas da pokrene neko pitanje i podrška se samo nakon toga može očekivati. Moj aktivizam je moje pravo na promenu.